Nema nikad, nije džaba. Joka sam ja bio kad je pogledao u tipku. Joj, baba je to igrala. Pa da dobite to bio mama. Kad vas nije niđe bilo. Aj sad ga skate, den kak sad, ajde. Aj stavite, aj vi ne mora. Pusla doli udaro, aj. Aj, pa ti bi bio mora, Ne, evo ovako sada. Ne, ovo je Ja mama. tebe evo. Nemoj ti da digaš. Ja, ti nije bilo da te kućnjaka, bio lop. Vi kak žaba mica i da je uspravni. Da ga pa nije. Nema, stvarno bolje. Aj. Možda? To je, sad. Nemoj se. Je bolje u da kilometar vod. Ne uzema. A je učena. Jako. Pa mi sam evo nazvao se pojmete, nazvao. Sina, idem poslom. Evo, ajde, bolje dva puta ću ajde da. Evo. Pa vi Nemoj u nas, baba Micu. sad tuski. Sad, ovo poslom. Čud, ovo je prvi. Nemoj ne ostavi. Sad, uzira. Uzimam. Uzira sam ga. Ajde, hop. Tako je, nije upit. Pa šta? Pa sad dobro, aj sad. Pa šta radi? Stani, nemoj držat se, da ne neki javni. Ima se kaj gleda, vidiš da popet džaba će ti šamarati, stićete šamarati, neće ti neće si tako. Ispuštu ga seđa. Snima se, ne radim šta se.